pošto pretpostavljam da očekujete da kažem neku reč, da napravimo eksperiment. Da li će danas nešto uspjeti da kažem, pošto mi je baš iskušenje cijelu noć sa ovom durinom. Izlazio sam noćas u čizmama, rekao, odmeću mi manastir, šta ću da radim. Onda, tako živ čovjek, pa me iznervira skraćivanje službe, kasapljenje od strane sveštenog služitelja koji tako žure na voze, ne znam da žure. Tako, koji... Kod svoje kuće valjda imaju neke nervoze svoje, ne znam da sam popadio ili sa svojim decom ili sa komšilukom. Oni da dođu tu u manastir kod mene, da mi prenose tu njihovu nervozu, da krate službu, ajde, ajde, brže, brže, brže. Ja poznajem sveštenike koji su svete duše, koji su, kojim ja ne mogu da priđem u svetost, ali poznajem ih kojima liturgija nije najvažnija stvar na svetu. Meni je bogosluženje, liturgija, moj život. Ja kad sam krenuo ovim putem, meni je crkva, bogosluženje, molitva, moj život. I onda me strašno iznervira i pogodi me i zaboli me kad vidim da brat u mantiji, ko zna šta ima u glavi dok služi službu i planira da što pre završi. Iako je hoću da taj svečani dan koji jednom u godišnji, jednom godine, vi to svakako niste primetili i dobro je. A možda i jeste. Kad želim da bude malo to žestrenije, kad želim da bude tako malo neke stvari koje se čitaju da se otpevaju, pa neće, propadne ručak ako služba potraje 5 minuta duže. I tako, onda mi je žao. Naravno da ja tog čovjeka volim i da ću mu dati transfuziju krvi večeras ako zatreba. Sve, ali mi je žao kad vidim da nekako olako i površno prihvatamo naš Božji priziv, monaški, mirjamski, sveštenički, tako dalje. I onda kada naša pastva ništa ne zna, kada psuju Boga, kada tako neke stvari rade kako ne treba, svakako da naša pastva nije kriva, nego je kriv pastir. I onda mi zbog toga žao. Pre neki dan neki čovjek došao tu i pita, kaže, oče, možda da mi nađete u knjigama moj neki, kaže, daljni rod, predak, tu je živeo, dal u Berkovcu, kako reče. Pa kaže, ako možemo da ga nađemo, nigde ne može u vašim knjigama, otprilike tad i tad je mogao biti rođen, otprilike tad i tad mogao biti kršt, sahranjen. Porekoću, pogledaću. To je sad dom iz 870. i neke. I znate šta me porazilo? Baš me porazilo. Kao eto, mi volimo pričamo kako eto, naš narod je dobar, pobožan. Što crkven, to nekako nikad nije ni bio. Ali dobro, eto, da kažemo, naš narod je pobožan, jel da, pravoslavni hrišćanin. I pogotovo umemo da kažemo taj komunizam je kao je upropastio sve, kao pre komunizma je bilo pobožno i tako dalje i tako dalje. Međutim, uzem ja knjigu, te knjige umrlih i sad čitam i sad ima razne rubrike kad je rođen, ne znam gdje je živeo, gdje je umro, kad je sahranjen i ima rubrika da se ispovedio i pričestio pre smrti. Mislim da sam nekoliko stotina imena, baš puno bilo imena, ja mislim možda 300-400, ni jedan ne piše da se ispovedi pričestio pred smrti. Ja nisam mogao prosto da verujem.
Sveštenik samo piše nije. I to tako rekao, pa ajde naći bar nekoga. Dobro, bilo je dosta dece, to su bila vremena kad nije bilo lekova, kad nije bilo ambulanti, kad je... Šta ti Bog da? Pa svakako da među tim umrlima je bilo dečica koje nisu ne mogli se ispovedati, ali bilo je zaista dosta ljudi koji su većina, naravno. Znači da se niko nije ispovedio pričestio pred smrti. Kaže. Ima mnogo što su izginuli. Dobro, ima i toga. Mnogo ima toga. Ima i toga. Tim godinama što vi pričate. Evo tamo živoj mišlje, ima spomenik tu. To je sve iz ovog kraja što je izginulo. Dobro, to je početak veka. Ali ja govorim i o 19. Izvinio, da nisam govorio, pa izvinio. Ne, piše, kad je poginuo. A piše kad je umro od srdobolje, od kašlja. Znaš, piše, pošto tad nije se znao kašalj, to je sve značilo šta je bio kašalj. Tako da, znaš, to je do nas ljudi u mantiji. Znaš, to je do sveštenika koji živi u određenoj parohiji, koji obslužuje jedno selo. I koji treba da zna kad je ko na samrti ili ko boluje. Okej, neko je umro na prečac, nije stigao, ali... To su uglavnom bile duge bolesti gde su ljudi tako bolovali, nije bilo lekova i tako leži pa umre. Znači da nije, to je taj čuveni neki sveštenik tu, čiji je grob pored crkve, koga svi pominju kao, ja ne mogu da verujem čoveče da on jednog jedinog svog parohijana za tolike, to su decenije koliko je on tu bio, da nije naučio, ako treba da dođe na kolenima da ga preklinje, da dođe bos, da kaže, brate, sestro, hajde da pred smrt da se ispovedimo, se pričestiš za carstvo nebesko. I onda tako, ako vidiš da smo kilavi nikakvi, onda se čudimo što nam ne ide kako treba, što ovo, što ono. Glavna psovka nam je ti Boga. Glavna psovka nam je Boga i onda kad ja kažem, pa ne bre, mom stricu Draganu, kad sam bio u Americi, on čujemo s telefonom, malo, pa ti Boga. Kažem, ne bre, Dragan, psuješ Boga, čoveče. Ja sam tad obratio veru, pa mi to baš ne tolo. Ja sam nekad psovo Boga i ne znam kako mi nije satrulio jezik ustima. Ali u jednu trenutku sam se trgao, pa sam prestao to da radi. Kažem, ne bre, čoveče, ne bre, Dragane, ja sam ga zvao Dragan, nisam ga zvao ni striče, ni striko, voleo sam ga. On se trže, pa gleda, a to je ono naše, kaže. Pa rekao, zato nam, a u to vreme je ono krv lutalo, na sve strane bombe padalo i to je ono, zadnji rat u Jugoslaviji. Pa to je to. To je to ono naše. Kad psuješ Boga, šta očekuješ? I tako. A opet s druge strane, Duh Sveti je tu. Tu je. Nije omanuo ni jedna godina. Svake godine se spustio. Svakog dana se spušta ako mi to zaželimo. Kogoda nam je teško, ne smemo da odustajemo. Pa onda tu ovi moji đaci, ovi moji iskušenici. Neki svoje tripove, pa to iznervira. A onda kažem sebi, Arso, to si ti izabrao. Ne može sad, narod te čeka. I onda dođe čovjek da kaže, ma neću ništa, neću ni jednu reč da kažem, neću se, idem negde, baš me briga. I naravno to je najlakše. Najlakše, dići ruke od svega. Međutim, naravno. To se ne sme. I na prvom mjestu ne smemo to od Boga. Pred Bogom ne smemo da odustanemo. I da moramo da smirimo svoje iznervirano i uzrujeno srce, molitvom, pokajanjem, svešću da Bog baš gleda u tim trenucima, kada đavo napada, kada zateže nervni sistem, kada napade tako neke neoprezne ljude da nas cimaju, kada tako napravi neku situaciju prirodnu, političku, i onda čovjek kaže, ma, kjede bre sve u bestraga, imam pravo, eto viš kako sve okolnosti. E pa nemam pravo, prilaze mi ljudi, ljubi mi ruke,
oče, dete mi bolesno, da pročitate neku molitvu. Ko sam ja da čitam nekome molitvu? Mitropolitan Filohije jednom prilikom rekao, dok sam živeo, sjećam se u Ostrogu, tamo jako puno naroda dolazi, nažalost, uglavnom zbog nekih teških tragedija svojih životnih, a i na radost i na sreću, zato što tamo mnogi nalaze po svojoj veri spasenje. I očekuju tako kad dođu da će sveštenik ili monah koji je tamo kod Kivota da pročita neku molitvu, da će svećeri baćeri bude prođe. I vrlo često imamo te reakcije čudne, egzorcističke, da se ljudi, žene, tresu, viču, padaju, bacaju penu, umokre se, govore nekim jezicima, krenu da bi nešto dolaju. I tako ljudi očekuju od nas u mantiji da ćemo mi pročitati jednu molitvu ili dve, da će taj demon da pobegne. A mitropolit, jednom kad smo sedeli, kad smo ga pitali, vladiko, šta da radimo, narod navaljuje, kako mi to da čitamo, ko da čita? Da li to uopšte može da se istera napolje molitvom i tako tim čitanjem iz trebnika? Kaže, trebamo čitati, ali kaže, to možda istera samo onaj koji ima dar ljubavi. I tu me totalno porazio, naravno, pošto ja dar ljubavi nemam. To je dar svetosti zapravo. Dar ljubavi je dar svetosti. I zaista čovjek koji je postao ljubav zapravo, koji je stekao duha svetoga, kao evo na današnji dan, kao naši svetitelji, kao apostoli koji su primili duha svetoga, oni su stekli dar ljubavi. I oni s tim darom ljubavim išli na život i smrt. I spasenje bližnjeg im je bilo prvenstveno, a ličan integritet potpuno nebitan. I zaista kad čovjek stekne takav dar ljubavi, on može i da pogleda čoveka koji je bolestan. Ne mora čak i da čita ništa iz trebnika. Demon će u vrisku i u panici da beži, jer ne može da izdrži srce koje je puno Boga. Jer zapravo čovjek koji ima dar ljubavi, koji i u stvari pred tim bolesnikom, nesretnikom, zapravo više ne stoji taj čovjek, nego stoji sam Bog. Koji u tom čovjeku živi, kao što kaže apostol Pavle, ne živim više ja, nego Hristos živi u meni. I ja bih volio da imam dar ljubavi. Trudim se. Ali vidim da u ovakvim trenucima moje srce je razgnevljeno, iznervirano, stisnuto i kad mi priđe neko i kaže, oče, možda mi pomognete, ja osjećam, gnevam se. I najradije bih rekao, ma beži od mene. A u stvari to nisam ja. To je demon koji u tim trenucima probija. Jer nemamo dar ljubavi. Znači nemamo čvrsto ukorenjen dar taj i nemamo čvrsto ukorenjenu Božiju blagodat. Nego se borimo za nju. I onda u istom trenutku naravno moj anđeo ili onaj neki ja, kakav ja trebao da budem, trgne se i kaže, naravno, sestri, naravno, dođi, čitat ćemo molitvu, pričat ćemo, do sutru ujutru ako treba. I onda me porazi to kad vidim da imam i tu trunku gneva u tom trenutku i neke netrpeljivosti i da bi sve otero u bestrage, da bi otišao na isposnicu i da ne bi više sišao nikad odande. I to brzo prođe, jer, eto, borim se 33 godine da steknem dar ljubavi. I tu je. Dođe brzo. Ali me porazi kad vidim kako sam još uvek onaj stari čovjek, kako lako
mi iscuri to malo ljubavi što mi svom srcu, zato što nisam istrajan u onome što radim. A opet čim istrajem i čim Božja blagodat dođe, demonska sila to primeti i odmah dolazi na to propasti. I udara silovito, što smo više bliži Bogu, to demonska sila silovitije udara. Ali naravno, ne može konačno da nas pobedi ako mi, ako smo stekli već iskustvo u tim udarcima, i ako znamo i ako smo oprezni kada je sve dobro i kada sve ide kako treba, nikad ne smemo da se opuštamo i da mislimo super je, sve smo stekli kako treba, jer iza ćoška prvog čeka satanin sluga, demon naravno, da nas obori. I eto juče, zadnja obaveza završena bila u 13:30 popodne i rekao super, niko mi danas ne dolazi, juče je bila subota pa rastao s moje majci, nikom nisam više zakazivao. E, rekao, sad ću da se pogruzim u molitvu onako kako sam navikao dok sam živeo u samoći. I useo sam u 13:30, uzeo brojanicu u ruku i krenuo sam molitvu. Umno srdačno, naravno, Isusovom molitvom, mojom najdražom, najslađom. I to je uvek surova borba. Svaka molitva je teška, svaka liturgija je teška u smislu da čovjek treba da bude dostojan i da je sprovede do kraja. Međutim, umna molitva je najteža u smislu što najviše prži demonske sile i one se silovito obrušavaju na onoga ko se moli. A za divno čudo, ona početna blagodat je bila tu, pošto se pazim, jel da, kada mnogo često gledam YouTube s ovim prokletim ratom, zanima me, nekako me okupiram i onda uvatim pa po nekoliko dana otvaram YouTube i odmah iscuri blagodat. I onda moram da se nateram i nema molitve, nema ništa, šuplja kanta. I onda kažem, e, nećeš da gledaš sljedeći 7 dana, nećeš da otvoriš YouTube. I onda kad dođe prvi i drugi dan, kriza, što bi volao da vidim šta se dešava tamo. Kriza, bre čovječ, ozbiljna kriza. Ako neću, pa u životu sam ostavio mnogo izbiljnije stvari. I gadio sam se na sebe dok sam bio rob. Neću da budem rob ni sada, posle 33 godine molitve. Pa makar otišla cijela planeta u bestraga, ne moram da znam. Šta će 7 dana biti, saznaću kroz 10 dana. Ako nešto bitno, saznaću, neko će doći reći. I neki 7-8 dana nisam gledao i odmah već počinje, diže se tonus toplote, duhovne, srdačne, um se izbistrava. Kao neki oganj kreće iz dubine duše koji te tako prikovanog drži za molitvu, koji te tako blagosloveno čisti um. I tako je zaplovila molitva i čitavi 4 sata traje. Što odavno nije bila, od 13:30 do 17:30, posle toga je bila služba. U međuvremenu za ti 4 sata svašta se izmešalo. Bolela me kičma, bolela me stražnica. Krene da mi pulsiraju nešto stopala. Onda peku me oči, onda sećam se tako nekih misli, nekih ljudi što su mi nešto smestili. Silovito napada demon, ne dopušta. Ali kada mi obezbedimo uslove za molitvu, onda nas Božja blagodat sačuva i zaštiti nas i mi možemo da istrajemo da prođemo kroz molitvu, a i sveti Sofronije Saharov, čado svetog Siloana Atonskog, je rekao, kaže, kada se čovjek moli umno srdačnom molitvom, kaže, sve podnebesne sile se stuštavaju na njega. I zaista je tako.
odjednom iz čista mira, kao da mi neko priključio struju u ovu moju operisanu kičmu, to peče, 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 ne znaš, a ništa nisi, samo si sedio. I tačno vidiš da demon peče. A molitva leti. I srce ti je na nebu i voliš Boga i ceo svet tim darom ljubavi za kojim čeznem i koji bih voleo da imam uvek u sebi. I tada je došao i nosio me i voleo sam ceo svet i sa suzama sam se molio za jednog malog dečaka od 9 godina koji je dobio juvenilni dijabetes, koji je inače sin moga dobrog prijatelja, to kad sam čuo. I kažem, ima li Gospode, postoji li neko danas na svetu ko ima takav dar ljubavi, koji ima takvu molitvu, koji može od tebe da izmoli isceljenje tom dečaku od 9 godina koji je dobio taj dijabetes i koji će od svoje 9. godine morati 4 puta dnevno da prime insulin i da pazi šta jede i gde se kreće i kako će, sa kojom snagom će on proći kroz život i da će biti isfrustriran, da će biti neurotik. I molio sam se za to dete kao za svoje, iako nemam svoje decu. Da imam dar ljubavi, ja verujem da bi Gospod iscelio kao što su svetitelji radili, ali nemam, ali neću odustati od toga da se trudim i da se izmoždavam, da steknem dar ljubavi. Umeđu vremenu ću da odglumim. Barem ću da odglumim da imam dar ljubavi. I kao što je, kažu svi da to stvari bio Sveti Pajsije Svetogorac, jer moramo da odglumimo neki put. Moramo, ne vredi. Kad ti se sve smuči, ne, možeš da teraš, da izneseš to iz sebe. Moraš da odglumiš, da si ljubazan, da si prijatan, da ti je baš u tom trenutku stalo da popričaš, da se nasmešaš, iako ti uopšte ne znam to. A moram. I onda, u stvari, Gospod kad vidi koliko se mi borimo protiv sebe, onda on podari. Kažu, to je bio najvjerojatniji prepodobni Pajsije Svetogorac, kaže, bio jedan, a on je to zapravo pričao, o daru ljubavi. Kaže, bio neki iskušenik, došao na Svetu Goru da manastir, kao mlad, možda sa 17 godina. I koji, kad je došao u manastir, a i malo pre manastir, u manastiru je želeo da se upozna sa monaškim životom i krenuo da čita žitija svetih i pouke svetih otaca i shvatio je da monah mora da ima dar ljubav, da voli bližnjega. Inače nije monah, inače je nešto tu, tako delimično. Naravno, ja se molim u stvari vrlo često, Bože, pomozi mi da postanem monah. Bože, pomozi mi da postanem monah. To se dan danas molim, još nisam postao. A da ću postati jednog dana. I kaže, on je video, kaže tamo da monah mora da ima dar ljubavi. Čak i iskušenik, ali monah svakako. I već, posle koliko je to vremena bilo, on kaže, ja vidim da dar ljubavi nema. Ja ne volim bližnjega. Ali ću se, kaže, ponašati kao da volim svoje bližnje. Nerviram onaj starac koji je tu u manastiru već 40 godina namćor, nije stekao molitvu džangriza. On je tamo drugi, umokrio se, prostata mu ništa ne valja, smrdi u keliji. Iguman, ne znam, ljud, strog, šta god. On kaže, ne, ja ću baš da idem kod tih staraca po kelijama i praću im noge, praću im gaće, masiraću ih, očešljaću im ako im se kosa zamrsila od starosti, od nemanja snage da se očešlja duga kosa svetogorska. I kaže, tako je godinu živio, možda 15 godina ili 20. I borio se sa time da mu je to mrsko. Ali svi su govorili, ovaj čovjek je anđeo. Jer su svi mislili da on zaista ima dar ljubavi. A on je sebe terao na to. I svi su mislili da on ima dar ljubavi. I posle tih 15 ili 20 godina, Gospod je, naravno, od početka bio svestan njegove surove borbe sa palom, njegovom ljudskom prirodom. Jer svi smo manje više egoisti.
I videvši kako on samo satire sebe i gazi sebe i ubija sebe staroga, ne bi li se rodio nov čovjek hrišćanin, ne ni monah, hrišćanin, biti hrišćanin to je nešto najuzvišenije. Da li si monah, da li si u manti, da li si u farmerkama, nije to toliko bitno. I kaže, Bog mu podari dar ljubavi. I on je tada, naravno, dobio dar svetosti. I onda je zaista mogao da, kao što je prepodobni Pajsije i činio, mogao da leči ljude molitvom, da im pomogne da ovako ostave cigarete, tu omladinu da ostavi narkomaniju, da čovjek prestane da tuče svoju ženu, da ljudi su dolazili kod njega i seljaci, i premijeri, i ministri. A on je toliko voleo druge da nije brinuo sebi uopšte. Bespoštedno je sebe predavao drugima do te mere da se razboljevao, a plus je bio slabog zdravlja, pa su onda u jednom trenutku izvadili celo plućno krilo. Pa na kraju je dobio karcinom creva, uopšte nije to da se leči. Na kraju su ga natrali, pa su ga odneli su ga. I on se vrlo brzo vratio i u Stasidi je valjda jednom, govorili smo, sedi starče, on nije mogao da sedne, se molio baš za neke koji su mu iskali molitve, kaže, kako ne mogu, sad se molim da sednem, i on padne u nesvest od slabosti, ali se tu ti ljudi su bili isceljeni za koje se on molio u tom trenutku i od iznemoglosti pao nesvest. I naravno da je stekao carstvo nebesko i naravno da svi možemo da se molimo da je on sada posrednik za nas koji mnogi svetitelji. Tako da ne smemo nikad da odustanemo i da kažemo, Gospod, dagle od mene demona gneva, nerazumevanja bližnjeg, egoizma, nervoze, iritacije, povrati mi toleranciju, ljubav, da mogu da smešam čoveku kad mi priđe, da mu otvorim svoje srce. Da kada sam u crkvi, kada sam na liturgiji, da prestane vreme da za mene da postoji. Da je to tada večnost. I svetitelji su služili liturgiju po 3-4 sata. Mi to ne možemo da zamislimo. Jednostavno, hoće da kaže vozglas i krene da plače. A plače od radosti, od ganutosti Božije ljubavi. I svi čekaju. On plače čovjek. Teku mu suze od nebeske ljubavi. To kad kažeš plače, neko misli plače od, ne znam, tuge, muke. Ne, on plače od nebeske ljubavi. Jer kad je čovjek do krajnosti srećen, nikako drugačije to ne može da iskaže, nego poteklo mu se suze, rodilo mu se dete, žena se iscelila od bolesti, ili su se pomirili, ili dete postiglo neki uspeh. I šta se tamo, igre, skačice, reka se, ma ne. Samo ako ima srca, on sedne pred radosti mu teku suze. E tako tim svetiteljima, kad su služili liturgiju, ili nekim monasima dok su pevali tu liturgiju, tekle su im suze. I ne može, ne može od Božije ljubavi da završi da peva, ne može. Ne može od ganutosti, od razgorenog srca, ne može da završi čovjek liturgiju. I oni tamo ćute, znaju, starac je u blagodati, starac je u duhu svetome, nemoj da ga diraš. Možda padne mrtav ako ga sada. Da kaže, starče, pa nisi vozglas rekao. Tako da Bog da nam molitva bude radost, da nam liturgija bude radost, da ne žurimo nigde, da tada u tim trenucima budemo kao u večnosti, kao u carstvu nebeskom. Doći vreme za ručak, neće ni voz da ode. Sačekat će nas tamo nešto. Pa i onako nas malo sačekaju, mi ćemo reći, stani brate, sestro, ženo, draga, bio sam sa Bogom u besedi, znaš, nisam mogao da prekinem, ne ide, nema smisla kad si u besedi sa Bogom, a on ti se obratio. Znaš, ne možda kratiš. Tako da,
Tražim oproštaj od svih. Ako sam ikada, a jesam, pokazao svoju netrpeljivost, gnevljivost, i ovo sad što sam ispričao, tražim oproštaj. I taj sveštenik koji služi tu liturgiju je 10 puta bolji od mene i 100 puta bolji od mene. I da nam Bog da snage da steknemo Hrista u srcu. Amen.